U kampu smo gde se reprezentacija Srbije priprema za nastup na samom svetskom prvenstvu u uvaljivanju vrućeg kompira. Kao što vidite, jedan takav primjerak imam i ja kod sebe, a reprezentacija u sastavu Tadić, Koštunica i naravno Nikolić priprema se i za mene, tačnije i za mikrofona, da i mene. Evo, možete njih da pratite. Naravno, reprezentacija Srbije veliki favorit za osvajanje čak i zlatne medalje, obzirom da smo u uvaljivanju tog vrućeg kompira izuzetno, izuzetno bili uspešni. Ja ću iskoristiti priliku koja mi se pruža da sa trojicom članova naše reprezentacije, rekao sam sastav Tadić, Koštunica i Nikolić, da ih pitam kako idu pripreme i da li može Srbija da očekuje još jednu zlatnu medalju. Izvolite. Ovo je jako važno svetsko prvenstvo za nas, jer branimo titulu u prebacivanju, u uvaljivanju vrućeg krompira. Ovoga puta pre 10 godina, pošto se ovo prvenstvo održava na 10 godina, uvaljivali smo vrući krompir koji se zvao Bosna i bilo je jako teško. Održavalo se u Dejtonu i jedan naš reprezentativac tada je osvojio jednu pirovu pobedu, zlatna medalja, ali to je samo, kažem, nama sada imamo odgovornost da i mi osvojimo ovaj vruć krompir koji ćemo mi uvaljivati jedni drugima i pokušati da budemo prvaci sveta. Zove se Kosovo. To je veoma vruć krompir. Kao što vidite, taj krompir se, boga mi, pekao jedno 20 godina je bilo, jer, kažem, da bi vruć krompir ušao u tu selekciju, kao što ovaj vruć krompir Kosovo mora da se peče i da se dugo vremena, znate, onako krčka na tihoj laganoj vatri, onda je vruć, vruće, vruće, veoma je vruć i mi ćemo probati da uvaljujemo jednom drugom što brže. Nadamo se da će sudje i sveta to proceniti i da ćemo odbraniti titulu. Da pitamo i ostale članove reprezentacije, da li vi mislite da smo kandidati za zlatnu medalju? Mi smo najbolji. To je taj pozitivni duh naše reprezentacije. Ako neko nekom zna nešto da uvali, to je naša reprezentacija, to smo mi. To smo nas trojica u stvari. Treći član. I tekako smo na prvom mestu. Mi branimo ono zlato što smo osvojili pre 10 godina. Moramo da tu zlatnu medalju i da zadržimo i ovaj put, jer Kosovo je mnogo vruće. Hoćemo da ga damo neko. Kosovo je Srbija, ali je i vruće. Vruće je, vruće je, užasno je vruć kompir. Ja bih zamolio sve ljude da budu uz nas i da svim srcem nas bodre u finalu. Ja očekujem Amerikance u vrućem krompiru i nadam se da ćemo... Oni umeju da ga uvale, ali mi ćemo međusobno jedan drugom da ga uvalimo najbolje i mislim da ćemo pobediti. I molim vas, budite sa nama, držite nam palčeve, živela Srbija, idemo svi. Ostavit ćemo ih malo, znači vruć krompir i dalje u mojim rukama. Vidite ih kako vežbi, pogledajte kakva je samo to sloga. Znači, pratit ćemo ovo takmičenje zahvaljujući našim kamerama i pravima koje smo dobili, a ekipa, sastav Tadić, Koštunica i Nikolić, najverovatnije u velikom finalu u uvaljivanju vrućeg krompira.